Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermeco koju, kao i sve dosadašnje, realizujemo u saradnji sa našim stalnim partnerom na ovom projektu Update Your Business ili ti Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator ili ti pomoćnik kako da unapredite vaše poslovanje ili vaš biznis ili da vas ubedi da se upustite u ove preduzetničke vode. Dobrodošlo. Hvala lijepo, bolje te našla. Pričali smo o ovom miniserijalu, hajde kažemo nekih pravila kako da izgledamo bolje, poslovnije, reprezentativnije. Pričali smo o kodeksu ponašanja i oblačenja, pričali smo o protokolu i sada je vreme da pričamo o sastancima. Nešto smo malo u prošloj emisiji o tome govorili, ali ti si najavila da ćemo posebno da se bavimo sastancima, pa evo da krenemo od toga da je sastanak možda osnovna ćelija neki poslovni pregovora praktično. Da, ali nema biznisa bez sastanaka, bez dogovora, dakle, možete da se zatvorite u radionicu ili preduzeće i da napravite šta god, koliko god dobro, unikatno, nemam pojma kako da ga nazovem, ali morate s nekim da sednete, da to probate, da prodate, da plasirate. Dakle, sastanci su nužnost. Da, i danas nećemo pričati o sadržaju sastanka, jeli, to je već jedna druga priča kako voditi sastanak, odnosno kakav treba da bude sadržaj. Danas ćemo pričati o formi sastanka i spomenuo si, mislim, u prvoj emisiji kad smo pričali o poslovnom kodeksu, kako kad odemo u kući, onda odmah pričamo šta smo videli i šta smo opažali na tom sastanku. Tako da to je to, da mi treba da predvidimo šta će naši gosti ili naši partneri videti, čak i naši zaposleni ako radimo interni sastanak, šta želimo da vide, šta želimo da saopštimo kroz formu sastanka njima. I pre nego što pređemo na detalje sastanka, jako mi je važno da naglasim da je to ponovo, kao što je kodeks i protokol, to je deo poslovne kulture i treba da bude sastavni deo, da kažem, svakodnevnica jednog biznisa ili jednog preduzeća i da ne treba se sazvati sastanak samo tad kad ima problem ili kad nekome treba reći kako nešto nije dobro uradio, nego sastanci se zovu i tada kada treba nekoga i pohvaliti ili radimo jednostavno jedan sasvim običan radni sastanak i sve u redu. Znači, nije samo sastanak tad kad postoji problem, nego tada i kad je sve u redu. Tako da... To može sastanak da se zove, recimo, ako pričamo o situacijama u preduzeću i situacijama van preduzeća. Dakle, to su neke dve, a najgrublja podela, sastanak. Zavisnosti od sadržaja sastanka ili od termina, jer nekada imamo kontinuirano mesečno jedan put sastanke, nekad imamo vanredne sastanke. Znači, sastanak uvek jedna osoba inicira, to može da bude direktor, obično je to direktor, ispod toga je menedžer, a nekada mogu i zaposleni da traže svoj sastanak, odnosno da oni pozovu direktora ili svoje šefove na sastanak. Zavisnosti, kažemo, teme. A kada se radi izvan preduzeća, kada pričamo nečemu što je van naših, da kažem, zidova, onda to može da uradi i klijent ili mi da iniciramo prema klijentu. Tako da zavisnosti toga šta želimo da pričamo, odnosno ko želi da postigne neki cilj. Uvijek je cilj sa nekim sastankom. Sad, u prošloj emisiji smo pričali o protokolu i tamo smo malo pomenuli sastanke, pa je moje pitanje kako povezati protokol sa sastankom, dakle, kako to upakovati da to deluje ono bombona. Znači, svaki sastanak ima svoj protokol, odnosno trebalo bi da ima svoj protokol, kako to treba da teče, od prvog do zadnjeg momenta, odnosno u pripremi i u post periodu. Kada pričamo o tome, važno je odrediti ko će da vodi sastanak. Obično vodi, kažem obično vodi domaćin, odnosno onaj koji je sazvao. On vodi, on kreće i on završava sa tim. Zatim imamo pripremu sastanka. Priprema sastanka jeste da ja znam koju ću temu da pričam, odnosno znam koja tema će biti tema sastanka, pa onda imam sve što mogu od podataka da pripremim, pozovem
obično e-mailom, da to ostane traga. Znači, e-mailom, mislim da danas je to, najčešće i tako pozove sastanak. I napišem dnevni red. Najbolje kad se napiše dnevni red, po 3-4 tačke, mislim da ne treba više od 4, a 4 treba da bude razno, ili 3. Znači, onih 15 minuta se držimo, koje smo prošle emisije rekli. I ako imamo dnevni red, onda određujemo tačan datum i tačno vreme kada će početi sastanak i opcije ono koliko će trajati. To je nešto što će naše učesnike sastanka pripremiti da odmah mogu da krenu, a ne da imaju period usaglašavanja sa temom i sa onim učesnicima koji su tamo. I da nema iznenađenja. Da, tako da mnogo će biti efikasniji sastanak kad imamo tu vrstu pripreme i šaljemo unapred našim članovima sastanka. I onda ide sedenje. Kad je okrugli sto, onda je manji problem, mada i tamo ima znači, protokola, ali to je ta vrsta metakomunikacije koju mi dajemo na značaju za sve učesnike. Obično ako je 104. stog ili pravougaonik, onda na čelu sedi jeli, domaćin ili onaj koji je sazvao domaćin. Pored domaćina, sa desne strane uvek sedi sledeći po rangu, to može biti menedžer ili možda zamenik njegov. S leve strane sedi sledeći po rangu, pomoćnik i tako cik-cak, cik-cak. Znači, to je važno da se odredi zato što na taj način dajemo značaj tim ljudima koji su pored nas, a i onima koji sede da tačno znaju ipak znači, na kom nivou menedžmenta oni se nalaze. Šta se nalazi na stolu? Znači, hrana? Ne. Ako želimo brzi sastanak, onda voda je, pardon, znači voda je prvenstveno interesantna, kao što mi sad ovdje imamo vodu, izbjegava se piće koje je slatko, zato što odlači koncentraciju, a isto tako kafa treba da bude što jednostavnije poslužena. Zašto ne hrana? Zato što, iz prostog razloga, neko može da dođe gladan, pa će ga iritirati ako budu pogačice tamo. Neko kome se sviđaju pogačice ili grickalice, pa teško će mu biti da priča, ok, možda će jesti tada kad nije red na njemu, ali on će, njegova pažnja će biti na hrani, a ne na tome o čemu je reč na sastanku. A gde je tu čašica ljute? E pa to posle sastanka. Ako se pređe u tu fazu. Ako se, tako je. Znači i hrana može da ostane sa strane i u pauzi, znači onda se može uzimati ako nam je takav sastanak, ali u principu preporučuje se da to ne bude na stolu, da bude voda, eventualno neki sok, ali to je već jedna druga faza. Pa ti meni, Jasminka, razbijaš sve moje predstave o sastancima i navike. Pa kod nas, bar u ovom krugu u kom se ja krećem, bez rakije ne počinjemo, kafa, rakija, pa ne počinje se pričati dok se ne posluši. To je drugo, ali ja pričam sad o protokolu. O ozbiljnim stvarima pričam. Znači, može, ako imamo takav običaj, ali ja pričam o protokolu, znači kada već pričamo sa poslovnim partnerima, možda s nepoznatim ljudima, znači moramo jako dobro poznavati drugu stranu ili bar da procenimo drugu stranu šta će njima prijati. Ja sad pričam o onome što je najefikasnije. Naravno, mi ovoga ne moramo sad pridržavamo, nek testiramo da vidimo kako će to izgledati. Malo sam ja hteo samo da skrenemo pažnju na to, da dotaknemo taj detalj. E sada, što se tiče još hrane, znači mi možemo da se dogovorimo ako imamo takav sastanak da kasnije goste odvedemo na ručak i da to možemo i unapred da najavimo. Zavisnosti od toga šta želimo da postignemo, odnosno kakav će rezultat biti tog sastanka. Još jedan detalj oko tog ručka poslovnog, ono što je meni prvi put kad sam se sreo s njim na zapadu, da oni imaju, zavisno od ranga, koji ste vi, ajde kažem, da li ste dostojni da sa vama izađe recimo vlasnik preduzeća ili direktor na sastanak, na ručak, ili ste ipak mnogo manje bitan partner za tu firmu, onda oni imaju ljude kojima je jedini posao da ovakve kao što sam ja bio vode na ručak.
Dakle, nemaju, ne idete vi sa direktorom kod kog ste bili na sastanku, na ručak, nego imaju čoveka kojima je to posao da vas vodi. I interesantno je, recimo, što kod njih za vreme, na kraju sastanka, kad završite, ako procenjuju da ste vi gost potencijala za njihovu firmu bitan, da zaslužujete ručak, onda vas odmah pitaju šta ćete da jedete, kao da ste u restoranu. Dakle, odmah, da, bukvalno supa, predjelo, ne znam, ili šta god već. I oni do te pripremaju. Da. I kaže, ok, u restoranu treba lupam sat ili pola sata ili sat i po, nađemo se tamo i tamo, ili ako ste još malo značajniji, onda ovaj vas preuzima odmah i on sa vama vodi, on vas vodi tamo i on ima 2 sata, recimo, za to je neko vreme tamo maksimalno da za vas potroši i posle toga on ide. Vi ostanete dalje o svom trošku u kafani. A ako ste baš neki jako bitan, poslovni partner za tu firmu, onda možete da dobijete tog da bude vam na raspolaganju bukvalno ono 24 sata. To je već... Onda i po tome ćemo znati gde ste, da. Kad ulazite, naravno, tek prvi sastanak, to vas neće čekati, ali da. Kad ste dokazani poslovni partner, onda nešto od ovoga možda... To je neka vrsta i priznanja, praktično. Da. Dakle, bukvalno od toga da ja sam se prvi put frapirao, završite sastanak i on kaže, sad ićemo na ručak i kao šta ćete za... Alo, brate, u kancelariji. Ne, kao su... Mi tamo dođemo odmah i zaista to vas čeka, sto vas čeka, odmah se servira, odmah nema gubljenja vremena, seli mi pa pričamo sad o onome, pa šta ćemo naručiti, pa... Nahranili su vas i možete da idete, ali to je dobra stvar i dobar model šta mi možemo isto da uvedemo kod nas. Znači, to ne mora biti samo zapad, možemo i mi dobre neke modele da uzmemo i da mi to upražnjavamo, znači, kod sebe, jer i vi ste stekli dobar utisak, odnosno, više nego dobar utisak. Imamo socijalističko vreme ovde, kad su imali svoje restorane neke velike firme, pa su ti restorane imali ono za radnike dole, jeli, menza, ajde da tako nazovemo, a imali ste gore posebnu prostoriju, dakle, iznad toga ili negde pored, svejedno, za poslovne goste. I isto tako, ali tu uglavnom je bilo da vam domaćin kaže, imamo, znate, dobru kolenicu, idemo tamo. Znači, već vam je spremio i zna se otprilike kad direktor dolazi na ručak i to, tako da je to već isto tako bilo brzo spremno. Mogli ste da naručite, ako ne volite kolenicu, naravno nešto drugo. Ali im bilo i takvih prakse u mom nekom dovoljno dugom poslovnom životu. I tu se nešto spomenuo što smo samo dotakle, ali nismo više pričali o tome, da jako je važno da znamo u koji region idemo. Nije ista Amerika, nije ista Evropa, mi smo tu mačice strožiji. A kad smo ovde, što idemo niži, to su ljudi još slobodniji. A ipak postoji protokol, samo u nekim nijansama se razlikuje. Ako odemo u Aziju, to je tamo još drugačiji protokol. Tako da pre nego što, ako imamo tako neke poslovne partnere iz različitih, ne samo država, nego kontinenta, onda je moja odgovornost, ako želim da ostavim dobar utisak, da se pripremim unapred za to i da znam koji su njihovi protokoli. Recimo na sastancima... Recimo kod Kineza čaj. Da. Na sastanku, na stolu vas čeka veliki poslužaonik. Nije to samo poslužaonik, nego tu su i pomoćne neke posudice gde postoji ritual. Sastanak dok traje, popije se čaj bez toga. Meni je to jako interesantno da slušam takve kulture, znači ko šta ima, ali znači moja obaveza da ja unapred znam, da se ne iznenadim. Da se i ne obrukate. Da, tako je. I to je neka vrsta i poštovanja prema tom poslovnom partneru. Na svu sreću ima što je više i više naših preduzetnika koje odlaze u inostranstvo i pregovaraju da li sa Arapima, da li sa Kinezima. Znači, sve to treba mi da znamo ako želimo da ih pridobijemo, a isto tako i naš brend da ojačamo. Dobro. Ja sam potrošio dobar deo ove emisije, umesto da sam vodio emisiju, ja sam pričao, ali stigo smo do kraja.
Ponovo se vraćam na to što sam rekla i u prethodne dve emisije, da ponašanja, odnosno protokoli ili kodeks ponašanja i na sastanku i u različitim poslovnim procesima jeste služi za jačanje našeg brenda, a isto tako da mi smo sigurni tačno kad šta ide, znači to će nama dati neku vrstu sigurnosti ako imamo definisana ta pravila. Dame i gospodo, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Poslovni intermeco i ovog puta, kao i svih dosadašnjih, sa vama i nama bila Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator, vlasnica preduzeća iz Subotice Update Your Business, koja se bavi poslovnim trenizima i edukacijama. I evo, strogo vam preporučujem da iskoristite njeno ogromno znanje i iskustvo. Jasminka, hvala. Hvala vama. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnje. Zakazujem novi susret, novo viđenje za 7 dana, u isto vreme, na istom ovom mestu. Do gledanja.